gospodara je mnogo bilo. Uvek. Inostranih nad našim narodom. Malo ih se zadržalo. A koliko će ovi gospodari da se zadrže, to ćemo da vidimo. A mi nećemo da se pozivamo na gospodarenje. Nisu baš oni neki gospodari. Pozivaćemo se na međunarodno pravo, na povelju Ujedinjenih nacija, rezoluciju 1244 i podržat ćemo naš narod.